Evo i danas u maloj radionici imamo jednog talenta. Sa nama je Ognjen Savić. Ognjen je u našem studiju i sa njim ćemo pričati o tome kada i kako se zainteresovao za sport, zapravo za fudbal. Ognjene, zdravo i dobrodošao. Zdravo, bolje vas našao. Evo, kao što smo rekli, tvoje zanimanje je sport, fudbal. Ti si naime golman, je li tako? I govorit ćemo o tome od samog starta, od početka, kada si se zainteresovao za ovu oblast. Pa još kao mali, kad sam bio u osnovnoj školi, sam zainteresovan za fudbal, hteo sam treniranje. Počeo sam sa 9 godina u fudbalskom klubu Loznica. Trener je bio Marko Despotović u tim mlađim kategorijama i onda odjednom se pojavila ta neka želja u meni da budem golman. Sad ne znam ni ja trenutno zbog čega. Da li je u tvojoj familiji još neko talentovan za ovaj sport ili jednostavno to je tako krenulo? Pa, moj mlađi brat se još sam bavi fudbalom, a... On je otprilike sve naučio od tebe, je li tako? Pa, zajedno i vežbamo i sve to. Kako su izgledali prvi treninzi kada si započeo da igraš fudbal u Loznici? Kako je sve to izgledalo? Je li bilo naporno ili...? Pa, malo mi je bilo naporno. Ono, kao dete, puno se treniralo, škola, obaveze, ali sam stizao nekako, ne znam ni sam kako, a par puta sam razmišljao da odustanem od toga. Bilo je to nešto kao me dođe, mislim, kažem dosta, ne mogu više, ali jednostavno ta želja za treningom, trening i samo trening, mi je ono dala dalje nadu, trenirao i donekle sam mogu reći dogurao. Kao i sva deca u tom uzrastu, i ti si pretpostavljam imao nekog idola iz sveta sporta, iz fudbala, ko ti se onako najviše dopada u to vreme i koga si sledio i ko ti je uzor? Pa imam dva idola. Slobodno mogu reći da je moj prvi idol, moj prvi golmanski trener, to je Ahmet Ikanović. Čovjek iz Loznice, jedan veoma dobar golman. A moj drugi idol, kao što svi imaju nekog idola u evropskom fudbalu, to je Manuel Neuer. Jednostavno to čovjeka volim i pratim ga baš i taj klub gde on brani. Jednostavno pokušavam i trudim se da budem kao on. Mada je to sad malo nemoguće, ali trudim se u tom. Šta je najvažnije za jednog sportistu, za fudbalera, odnosno za golmana? Koje osobine treba da ima da bi mogao da bude uspešan golman kao ti? Pa, recimo da je najvažnije trud. Talenat sad tu nije toliko bitan. Trud, samo zalaganje za treninge i bez izgovora, ne mogu danas, sutra ću, to odmah treba se izbaci. Samo sebe se kaže od starta, ja mogu. I to je sve, mislim, što da je potrebno da bi neko bio uspešan u svakom poslu, ne samo sportu. Da li su tu otprilike ti savjeti koji si ih dobio od tog prvog trenera? Pa, moji savjeti od mog prvog trenera su bili poprilično slični tome. Nisu baš bili tako tim rečima, ali iz konteksta se izvuče i shvatiš sam da je sve na tebi. Neće niko raditi za tebe nijedan posao koji ti treba da uradiš. Znači, ako ti u glavi stvoriš sebi film, hoću to, mogu to, ne može niko te spreči u tome. Za svaki talenat i aktivnost potrebno je dosta vežbanja i truda. Verujem da i ti ulažeš dosta u treninge. I kako izgleda, na primjer, jedan vaš trening u timu? Pa, sada u ovom klubu gde ja igram, treninzi su malo naporniji nego kako sam bio manji, naravno. A još uvijek ćemo se zadržati na tom početku, kako je to tada izgledalo. Okej, nije problem. Pa, tada je to izgledalo, pa slobodno mogu reći, malo više kao igra. Jer i treneri su radili sa nama kao kroz igru, jer mislim da se tako najbolje nauči i najbolje zapamti. Strogoća i to bilo je discipline, ali na nivou drugarstva. Treniralo se naporno, ujutru, nekad posle podne. Radili se ti treninzi, pa ne da kažem, toliko naporni fizički koliko su bili psihički. Neke vežbice, nešto. Nešto što je u tom vremenu možda meni izgledalo malo komplikovanije. Koliko si tada imao godina kada si to sve započeo? Pa 9 na 10 godinu. Još si bio mali i bilo je, tako reći, potrebno još vremena za igranje sa drugom decom, a ti si morao malo ozbiljnije da se posvetiš tom sportu i zato ti je verovatno u tom periodu i to teško i padalo. Pa mogu da kažem da je to tako, ko što vi kažete, ali... Imao sam ja uvijek svog društva, moje društvo je bilo na treningu. Moje svoje društvo je bilo na treningu i zbog toga sam to i nastavio da radim. U školi, to isto moje društvo treninga je u školi. Da smo se družili i u okviru nastave, i van nastave, i na treningu, na terenu. Bilo gdje bili smo zajedno. Još kao deca smo stvorili taj neki timski duh i imali smo dosta uspeha i u tome. Da. Šta su ti rekli roditelji u tom periodu kada si mi rekao da hoćeš da se baviš baš fudbalom i da budeš golman? Pa roditelji su mi davali od samog starta podršku, jer kao i svaki roditelj žele svom detetu najbolje, bolje sport nego nešto drugo. Da se ne kažem da se bavim nekim drugim životom, ne mogu zamisliti sebe ni u drugoj situaciji nego sada.
i svu svoju pažnju si usmerio na fudbal i rezultati nisu izostali. Krenula su, jel tako, brojne takmičenja i utakmice na kojima si se pokazao kao veoma dobar fudbaler i zapazili su te važni i bitni ljudi, jel tako? Pa tako je. Naime, iz Loznice sam posle nekoliko godina otišao u Bosnu i Hercegovinu u fudbalski klub Napredak. Tamo sam relativno mlad, mogu da kažem, sa 15-16 godina ušao u prvi tim. I tada sam upoznao i gospodina Ameta Ikanovića i sa njim sam radio dosta naporno da bih, da kažem, sa svojih 16 godina bio bar malo približan ovim ostalim igračima koji su baš bili dosta stariji od mene. Ispostavilo se da si jako talentovan i proglašen si za jednog od najtalentovanijih, je li tako? Pa mogu da kažem da se ispostavilo tako. Samim tim i taj moj trud i rad je izašao na vidjelo. Sad na meni predamo mi još dosta toga da se radi, da se trenira i da se pokažem još više. Koliko se razlikuju ti trenizi u Loznici i sada tamo? Pa razlikuju se ti trenizi mnogo. Tipa što sada shvatam drugačije fudbal, shvatam mnogo ozbiljnije i to shvatam i kao posao i kao zadovoljstvo. Naime, dok sam bio manji, to je sve bilo kao što rekao igra. Igra na treningu, igra u školi, bilo ono jedva čekam na trening samo da bi se izigrao. Da. Sada to više shvatam kao profesiju, kao posao, fudbal. Fudbal je jednostavno postao deo mog života i ne mogu da zamislim sebe bez treninga, bez fudbala. Da li sam osjećaš napredak od tog trenutka kada si krenuo da se baviš, kada pogledaš svoje početke i sada? Koliko si uznapredovao? Pa napredovao sam dosta. Samim tim što sam se razvio, mogu da kažem, u veoma visokog dečka. Da, što je također bitno, je li tako? Da, naravno, pogotovo za golmana. Razvio sam se dosta i ti treninzi golmana su mi mnogo pomogli u tome. Samim tim, taj rad sa Ametom Ikanovićem mi je dosta pomogao na putu života. On mi je pokazao neke stvari što sam ja mislio u svojoj glavi da nikada neću moći da uradim. Da. On me naučio mnogo o tome i večno sam mu zahvalan. Kako ti inače provodiš svoje slobodno vrijeme, ako ga imaš? Pa imam relativno malo slobodnog vremena. Moji treninzi zahtjeva dosta pažnje, pogotovo sa u klubu kojem igram, mnogo putujem do tamo i odem mnogo vremena. Škola i fudbal su mi trenutno na prvom mjestu. Ti si učenik srednje škole Sveti Sava u Loznici, je li tako? Tako je, tako je. Kako izgledaju časovi u školi, ostali predmeti, kako idu van fizičkih aktivnosti? Fizičko najbolje. Dobro mi ide sve, osim malo imam problema da uklopim školu i fudbal, jer kada je taj zimski period, poklapam se treninzi sa školom, da tu ima mali problem, ali trudim se da postignem sve. Malo to izgleda teško, ali... Ima li tolerancije od strane profesora u školi? Ima od svih profesora u školi. Tolerišu me svi, uz mene su, dok god je to tako, ja sam zadovoljan. Da li si omiljen u svom društvu, odnosno u školi? Posebno među devojčicama. Pa ne mogu sad baš reći da sam omiljen, ali da sam u društvu nekako osoba koja uvijek unosi atmosferu i komediju, mogu slobodno reći da sam to ja. Da. Koliko ti je dobrog doneo ovaj sport? Pa mnogo dobrog. Naime, video sam dosta toga što tiče i širom Srbije i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prošao sam dosta sa njim, upoznao sam i poznate fudbalere, da kažem. Radio sam sa njima, trenirao. Dobro mi je donio i to što me odvukao od tog nekog drugog života. Naime, od alkohola, od svega drugog što donosi loše u društvu. Evo, kada sve to pominješ, verujem da si bio prisutan i da si svedok svega toga da se to dešava među mladima, da su oni okrenuti nekim drugim stvarima, a manje sportu i nekim drugim talentima. Pa evo, imaš li neku poruku za sve njih? Kako oni treba da se ponašaju? Pa jedina moja poruka je da im to ništa ne može dobro doneti u životu. Samim tim, mislim, alkohol konzumiraju skoro svi. Ja slovo mogu sebe da kažem da to nikad nisam probao, niti sam konzumirao. Naime, fudbal je to što ja konzumiram. Da im to neće ništa doneti dobro u životu i da time samo sebe spuštaju ka dole. Pored ovog sporta o kom danas najviše pričamo, o fudbala, ti si se bavio još jednim sportom koji si trenutno zapostavio, je li tako? Da li postoji mogućnost da se vratiš tome? Pitanje je tekvondo, je li tako? Da, pitanje je tekvondo. Bavio sam se dugi niz godina. Imao sam tu mnogo, mnogo dobrih rezultata, čak i možda boljih nego u fudbalu. Pa zašto si to zapostavio? Verovatno zbog fudbala. Pa baš zbog toga. To je ona loša strana fudbala, što je mora da se opredeli čovjek ili fudbal ili nešto drugo. To je baš malo škakljiva tema. Fudbal je mi oduzeo mnogo toga, ali dao mi mnogo više. Da. Da, to ću tako da kažem. Tekvondo sam napustio pre par godina jer stvarno nisam mogao da kažem nešto prvi put da ne mogu. Nisam mogao da izdržim fizički te neke
napore jer sam putovao daleko i na te treninge. I onda jednostavno morao sam biram između toga ili ovoga. I odabrao sam fudbal iz tog razloga što... Pa ne znam ni sam tačno koji je razlog, ali mogu da kažem da je možda jedan od razloga taj što fudbal shvatam kao posao. Da. I ono, guram. I ne samo kao posao, već i kao ljubav prema tom da, sportu. Da, to je moja bila prva ljubav, fudbal, to sam počeo prvo da treniram. I ljubav ka tome i posao, ljubav, idu zajedno. Znamo da se danas sve pretvorilo u biznis i da se sve iskvarilo, pa tako i sportovi, među njima i fudbal, ima tu dosta zloupotreba. Kako ti to sve komentarišeš, evo pričamo o fudbalu, ta dešavanja na utakmicama, prodaje igrača, zloupotrebe i sve to, jesi bio svedok nečega takvog ili... Pa nisam bio svedok da se to meni nekad desilo u mom klubu, ali samim tim vidi se u Srbiji šta se dešava u fudbalu. To, svedoci smo svi toga. Da. Pogotovo prvoj ligi, Super ligi Srbije, Zvezda, Partizan, samo se spominju neka dugovanja, najmanje ima fudbala, prodaja najviše i koristi. Mislim da, slobodno mogu reći da je u Srbiji fudbal jednostavno nula. Što se tiče toga, svi gledaju biznis, novac, a pre to tako nije bilo. Izgleda ima i malo te ljubavi prema fudbalu, prema samom sportu. To znamo i vidimo i po navijačima, jer oni više nisu pravi navijači, svaka čast onim pravim, ali ima i onih drugih koji dođu na utakmicu ne da se provedu u dobrom fudbalu, nego da naprave nekakav nered. Kako ti to sve komentarišeš, imaš li poruku za takve navijače? Pa, među kojima su najmlađi, a ovo je emisija za mlade, pa je to prava poruka za njih. Pa za najmlađe navijače mogu samo kažem, budite svoj tim za koji navijate i budite u svoji igrači kada je teško, jer time pokazujete koliko ste veliki navijač. Koliko tebi inače znači ta podrška sa tribina? Podrška sa tribina znači mnogo, kao i svakom igraču. Pogotovo podrška mi više znači sa klupe. Od trenera, od saigrača. Prvo njih gledam, pa tek onda tribine. Pak publika je tu, na tribinama su ljudi koji fudbal gledaju drugačije nego mi igrači. Golmani, da. Tako da, ali znači mi njihova podrška jer oni su tu da bi te bodrili i da ti daju neku snagu, nadljudsku da nazovem, i da uspeš onome što misliš da ne možeš. Da li si ti ostvario sve svoje planove što se tiče fudbala ili postoji neka velika želja koju priželjkuješ da ti se desi u ovom sportu? Jedina želja koja mi se još nije ostvarila to je da budem član reprezentacije Srbije. To, iako igram fudbal u Bosni i Hercegovini, ja bih volio da budem član reprezentacije Srbije i to je jedina želja koju želim da ostvarim trenutno. Kolike su mogućnosti da se to ostvari? Ima li naznaka? Pa sad trenutno ne mogu da kažem da li ima nekih naznaka i kolike su mogućnosti, ali mogu da kažem da ću se truditi i nastojati da ostvarim i taj cilj. Kakvi su tvoji drugovi sa kojima se družiš? Da li su i oni uglavnom sportisti ili fudbaleri ili su to ljudi iz druge oblasti? Većina mojih drugara sa kojima se ja družim su sportisti, ne baš fudbaleri. Tu imam par drugara koji se bave boksom u Loznici, par drugara koji ono, treniraju rekreativno neke sportove, ali ništa profesionalno. Većina mojih drugara su sportisti, ono, zajedno se družimo, imamo te neke zajedničke ciljeve, interese, gledamo utakmice, razna takmičenja i tako. Imaš li ti neku poruku za nekog mladog sportistu koji nas sada gleda, neko dete od 7-10 godina koje je možda na samom početku kao što si ti nekada bio? Pa, neki savjeti za njega, na šta treba da obrati pažnju, da li i kako treba da se ponaša? Pa moj jedini savjet to je ono što su dali meni, to je savjet kada si na treningu, kada ste na treningu, mislite samo na trening i ni na što drugo. Dajete se od sebe, znači da se sebi cilj gurate ka njemu. Da ne dozvolite niko da vam kaže ne možete to, možete ovo, da ne smije niko da se ograničava, jednostavno sami sebi postavite granice i to je to. I rezultati na kraju sigurno neće izostati, jel tako, posle? Pa naravno da vežbanja... neće, trud, rad, red, disciplina. Da. Koliko si ti, Ognjene, do sada odigrao utakmica, znaš li otprilike broj? I koja ti je od njih najdraža koju onako pamtiš? Pa ne znam tačno broj, nisam nikada to zabeležio koliko sam odigrao, ali bilo ih je dosta. Ali najdraža utakmica, mogu da kažem da mi je prva utakmica sa fudbalskim klubom Napretkom u Premier ligi BiH grupa Sever u Živinicama. Nogometni klub Slaven. Tamo smo gostovali i to mi je, mislim, najbolja utakmica u mojoj dosadašnjoj karijeri koju sam ja odigrao. I ovo koja će mi ostati ono, zauvijek u lepom sjećanju. A šta je to najbolja utakmica? Šta je potrebno da se desi na toj utakmici, osim što pobedite? Pa nismo tada pobedili, baš igrali smo 1-1 tada, ali ta utakmica mi ostala u lepom sjećanju što sam upoznao mnogo dosta igrača tada iz tog kluba sa kojima se sada družim.
Tada sam upoznao i kapitena fudbalske reprezentacije BiH. A utakmica, zbog čega kažem najbolja, je to da sam tada bio proglašen za igrača utakmice zbog brojnih asistencija koje su doprale na mojoj ekipi da ostane neporažena, iako je nama to bila debitantska utakmica u tako visokom rangu. I ostali smo, mislim, veoma lep utisak i pokazali da taj seoski klub može se takmiči u elitnom delu takmičenja. Evo, pomenuo si ta poznanstva koja su jako bitne, jel tako, za dalje razvoj tvoje karijere. Pa kako razvijaš ostala prijateljstva? Da li ti pomažu ove društvene mreže? Jesi možda u kontaktu sa nekim bitnim ljudima koji mogu da ti pomognu i da li ih pitaš za neke savete? Pa u kontaktu sam sa par igrača koji se sada bave fudbalom i igraju profesionalno. Sad ne bih baš da ih imenujem, možda njima to ne odgovara. I čujem se sa njima i savjetujem se sa njima i oni mi daju savjete, kao što sam malo pre rekao, da ne odustajem, da dam se od sebe i dođu svakom igraču, kako da kažem, ti momenti kada misli da ne može više. Kao što je Dejan Petković, naš fudbaler, rekao, život je kao točak. Dođe trenutak kada si gore, onda se sve to okrene, budeš dole, ali opet moraš da veruješ da će taj točak se okrenuti, da bude sve kako treba. Evo, ti si jako mlad, jako zrelo razmišljaš o svemu tome i verujem da ti nikada neće ni biti problem i posle poraza da se podigneš i da nastaviš dalje krupnim koracima. A tih poraza u tvojoj karijeri, hvala Bogu, za sada ima veoma malo, više onoga pozitivnog, je li tako? Pa da, okrenuću pažnju samo na ovaj klub gdje sam sada. Otišao sam iz fudbalskog kluba Napredak u fudbalski klub Zvijezda 09. Taj klub je osnovan pre 6 godina i svake godine ulazio u viši rang. I sada se nalazi na ulasku u prvu ligu Republike Srpske i klub je veoma, da kažem, veoma dobro stoji, rangiran, prvi je. I što vi govorite, imamo veoma malo poraza, da, ima veoma malo poraza, ali desi se nekad i taj poraz kada vam bukvalno sav trud i rad padne u vodu. Ali može sa druge strane i da bude koristan da bi ti obratio pažnju. Šta treba da popraviš kod sebe? Da. Naravno, na greškama se uči i tome skrenu svi, prvo saigrači pa onda i trener, da taj poraz treba ostaviti što brže za sebe i krenuti glavu i gledati napred. Tako savjetujem svim mladim sportistima koji se bave fudbalom, bilo kojim sportom. Svaki poraz treba ostaviti što pre za sebe i okrenuti se ka novim ciljevima, jer na greškama se treba učiti i ispravljati. Najbolje je kad igrač sam vidi sam svoje greške. Ti si uvijek svestan svoje greške kada je napraviš, ili tako? Pa skoro uvijek. Da. Ali uvijek prihvatam i savjet starih igrača, trenera, saigrača koji su tu, koji vide malo bolje sa strane nego ja iz tog ugla svog i dobro mi došao mi svaki njihov savjet. Koliko je važna ta saradnja na terenu među igračima? Da li se vi svi dobro razumete? Da, veoma, veoma mnogo je važna i atmosfera među ekipom, između trenera i ekipe i veoma važna saradnja jer timski rad pobeđuje sve. Ognjen, evo, pri samom kraju smo ovog našeg razgovora. Možemo još jednom za kraj da pomenemo sve tvoje planove za budućnost. Čuli smo ono dalje šta bi ti voleo, na tvoja želja koju si pomenuo, ali pored toga u bliskoj budućnosti šta će se dešavati sa tvojom karijerom? Pa, evo, mogu da kažem, ja sam u ovom klubu FK Zvijezda još uvek. Imam planove tu da budem do letnjeg perioda. Poslije šta će biti, vidjet ću ako budem imao neke veoma dobre ponude da odem. Ako ne, pokušat ću da ostanem i tu još uvek. Jer taj klub, kao što rekao, veoma je dobro rangiran i ulazi u prvu ligu, znači da bi mi prva liga ponovo, da budem u njoj. I imam te planove da što duže traje moja karijera i da budem što uspešniji u njoj. I nastavit ću svim silama da uspem u tome. Mi ti želimo dosta uspeha u tome i sreće, naravno, koja je uvek potrebna na svakoj utakmici i na trenizima. Tako? Hvala ti puno na ovom gostovanju i na vremenu koje si izdvojio za sve nas, za naše gledalce. Vam.